E, Dušice, vreme je da proglasimo pobednike u prethodnom izazovu. Tako je. E, dakle, imamo ponovo dva para koje imaju najviše bodova. Reci ko je prvi. A to je Marko Osmakčić i njegova partnerka. Marko! Evo nas, 113 bodova. Marko i Sanja. I nećete verovati. Fran i Ana! Bravo! Dakle, oba para će biti u prilici da izlače njihove nagrade. Izvolite. A, može, ajde, Sanja, cijep. Evo, sada ćemo dobiti žetone. Ko prvi izlači? Ja. Ajmo, Sanja, Gruđ, da vidimo kako se snalazi. Sanja, zauzmi poziciju. Možeš da kreneš. Ova prva ovdje. Koja je? Ali vidiš da pare nešto ne idu, možda je bolje što glupnije da se uhvati. Sad ne znam šta je odgovarajuća taktika, ali dobro, ako vi znate bolje, slobodno. Kako da spustim? Sanja, 5 sekundi imaš do kraja, moraš da stisneš ovaj taster. Dobro. Au, ništa, nažalost. Ajmo, Fran. Fran, ćeš ti? Ajde, Nikola. Ili će Ana? Da ne kažem da sam ja kriv. Ajde, devojke, pa će momci. Ajde, vidi. 20 sekundi imaš. Desna. Još tamo, iza mala. Vidi, tu. Pusti Anu, mora Ana sama. Sad lovi. Imaćeš ti svoju priliku. Da, cijepa, ajde. Ali teško, opa, mi smo teško. Opa! Evo ga! Polako, polako. Ajde! Glatko! Bravo! Bravo, nije valjda! Svaka čast. Koliko je to para? Vi to znate da procenite po petu. To je 2000. Da, 2000 za gospođu. Pa sjajn! Jeste oba je... Da, bravo! Ana, idemo dalje. Osmakčiću. Svaka čast. Samo da se skoncentriram šta bi mogao, kako bi mogao, ova neće ući. Vidimo kako ide Marku. Da vidim, ova bi možda mogla proći. E, ovako. Ajme, daj Bože. Ne, može tako. Ovo je mene zabolelo. I sada idemo na Frana. A to si ti izvukla bila. Bravo, Ana. Vreme kreće sad. Sigurno će ovo najteže. Da. E, jebi ga. Nema veze, odlično ste prošli. Okej, imali su svoju šansu, neko iskoristio i to, boga mi, odlično, neko ne. A vreme je sada za novu disciplinu i novi izazov. Pre toga zamolit ćemo za drugare koji učestvuju da upravo sada istupe.